episódio do efeito. Assim. Dobroveče, dobrodošli u Narodnu biblioteku Srbije, online, ali eto i u fizičkom ovde prisustvu. Zadovoljstvo mi je što je gošće večerašnjih književnih razgovora profesorka Biljana Dojčinović, redovna profesorka na fakultetu, Filološkom fakultetu Univerziteta u Beogradu, na katedri za opštu književnost i teoriju književnosti, koja se eto i obnarodovala kao pesnikinja prvom zbirkom koja će biti i tema večerašnjeg programa Sedmo nebo u izdanju Kraljevačke povelje 2020. godine. Ove pesme su nastajale desetak godina, objavljivane su u nekoliko književnih časopisa, a onda su dobile svoje zaokruženje u ovoj zbirci koja je meni vrlo zanimljiva, intimna, ali ćemo u njenoj strukturi i o pojedinostima večeras govoriti, a ujedno čitat ćemo i poeziju. Pomalo ćemo se pozabaviti i kako je to biti pesnikinja u ovakvom vremenu u kome živimo danas, o tome, o strasti stvaranja pre svega, a i eto o ovim pesmama. Pa dobroveče i dobrodošli u Narodnu biblioteku Srbije kao pesnikinja večeras. Kako vam to zvuči? Kako se vi u stvari osjećate? Davali ste nekoliko intervjua povodom toga. Nekoliko ima i književnih prikaza, koliko sam videla. Pa eto, kako se osjećate sad u toj ulozi pesnikinje? Dobroveče, hvala na pozivu, bolje vas našla. Meni je uvek drago da se nađem u ovom prostoru, u bilo kom svojstvu, ali ovo je stvarno nešto novo. Pa evo, ja sam to u jednom intervju i rekla, da sam ja tu kao pesnikinja nova samoj sebi. I mnogo je dobro kad u svakom životnom stadijumu budete početnik u nečemu, kad se otvori nešto novo i neko novo polje. E sad, ovo novo polje nije baš tako novo. Mislim, to je nešto što sam ja nosila sa sobom i u sebi i na čemu sam dugo radila, ali sam tek poslednjih deseta godina počela da bivam zadovoljna onim što se na kraju dogodi na papiru. Između mene i papira. To kako na kraju taj završetak izgleda, ranije nisam bila ja time baš mnogo zadovoljna. Nekada davno, da, imala sam davno, još sam bila studentkinja, ja sam bila uspela. E sad, pesma otvara, prva pesma koja otvara ovu zbirku, mnogome je bitna, naziva se Pesma i ona je neka vrsta prologa. I u stvari ona je, čini mi se, višestruko značajna zato što s jedne strane postavlja ženu u kontekstu domaćinstva, u kuhinji, gde su metonimi ili metafore, zavisi kako sad razumemo, kuhinski šporet, frižider prede sam za sebe, šporet se oglašava, revna peče, sve je u nekom radu i kada sve to se obavi, onda zapravo kreće glas pesnikinje i tada pesma počinje, odnosno počinje ova zbirka. I meni se činilo da je ta suprotnost između običnog, hajde da kažem banalnog, usidrenog u svakodnevici i pokušaj bekstva od nje kao nostrano ka nečem duhovnom, u stvari glavna odlika svih pesama ovde. I da li je to i vaša preokupacija, taj odnos između onoga što vas
kako bih rekla, kao lancima veže za, za, za banalnost i ono š, čime se vaš duh želi otrgnuti i sad, da li budem umetnosti, da li neki drugi religije, duhovnosti. Kako, kako sad ovo moje tumačenje ide u odnosu na vaše namere? Pa ja bih rekla ne, ne da se otrgnem, nego da se smestim u taj svet, jer mi u tom svetu živimo i ne možemo baš tek tako od toga da se otrgnemo. Postoji jedan deo tog procesa kada stvaram, kada pišem, kada sam između prve i onih ostalih verzija, kad nije da sam se otrgla od sveta, nego sam zaštićena od svega ostalog, jer sam time preokupirana. Da li ću ovu reč da ostavim, da li ću ovu reč da sklonim, da li ću ovo da zamenim, kako ovo zvuči. To je taj odlazak, ali u suštini mislim da su sve pesme ove koje govore o banalnosti, pa mi, mi živimo, ta banalnost, to je naš život, to je, mislim, mi, ja provodim u kuhinji jako mnogo vremena, provodim vreme u nekim stvarima koje bi izgledale trivialne i banalne, jer to je takav je moj život, to je moj pokušaj da to ispričam, da sebi objasnim i da sebe nekako spokojno smestim u to, ne da pobegam. Hvala, da, ja nisam ni doživela lirskog subjekta koji se od vas jeli, razlikuje kao onoga koji beži. Nego, jer čak i te stvari koje ga zarobljavaju, one nekako imaju i prime su nekad humora, blage ironije, nikada sarkazma, nikada. Pa taj frižider je simpatičan u ovom problemu. Iako možda predstavlja oko i taj šporet i ta rejena. To o frižideru, to neću baš ovako javno da kažem, ali mora da bude simpatičan, naravno, naročito kad je pun, onda je dobar. Pa tu je, kako ja kažem, ta pesma je nekako i jedan odgovor na, na pitanja koja su počela da se pojavljaju kada sam počela da objavljujem u časopisima, a gde si bila do sada, otkud sada, šta se događalo među vremenu. I onda mislim da se to dogodilo ovako da je Marija Knežević objavila jednu pesmu na Facebooku koji inače bilo, bio i ostao glavno mesto moje za isprobavanje poezije. Dakle, napišem nešto, onda stavim prvu verziju na Facebook i naravno znam da će mnogi lajkovati, ali ima tu i komentara koji mi često pomognu i najviše pomogne to kad je vidite, onako, kad se suočite sa, sa, sa tim kao da je to neko drugi napisao, pa šta biste to uradili. Marija je stavila i naravno taj, da kažem, jedna, jedna zajednica pesnika nas, koja je nastala tako evo, u, u okviru te mreže slučajno, bez ikakve namere. Marija je napisala pesmu koja počinje da velja kao 40 dana nisam napisala pesmu. Ja sam onda u sebi rekla, 40 dana, ja 30 godina nisam napisala pesmu i tako je, ovo je u stvari bio neki oblik komunikacije sa njom i odgovor na pitanje je zašto, zato što je bilo tako mnogo stvari koje je trebalo obaviti u tom trivialnom životu, u tom trivialnom, tom banalnom svetu. Ali iza toga postoji još nešto, postoji taj jedan stih u onoj pesmi Diamonds and Rust, John Bass, koji je upućen u stvari Bobu Dylanu, kada ona kaže My poetry was lousy, you said. I tu postoji, naravno, i taj aspekt da nije bilo podrške, da pače. Ja. Ali nije sama, kažem, nisam dugo bila zadovoljna onim što je nastajalo. Hvala vam, baš je lepo to što ste pomenuli taj odnos sa Marijom Knežević, vrsnom pesnikinjom. Zaista je pravo uživanje čitati njenu poeziju, retko, tako u celini dobru. A eto, tako i počinje pesma. 30 godina nisam napisala pesmu. A ako jesam, ta je istrljela. I onda ide to sve što smo pomenuli, pa onda kažete nešto i vi. E, posle te uvodne tog prologa, koji mi se čini smisleno, vrlo strukturno vrlo dobro postavljeni na ovo mesto, otvara se zapravo ova zbirka ciklusom gradovi. Meni je bilo zanimljivo da čitam i to, i pošto ponešto sam iz komunikacije sa vama i u okviru vašeg naučnog rada znala koliko je za vas to velika tema.
Onda mi je bilo zanimljivo da čitam te pesme, da pronalazim što je moja slobodna, što je moja sloboda, ali ne nužno, nije dobro i za pesmu, da pronalazim neke autobiografske momente i neke misli koje sam znala o vama i da ih prepoznajem i u tim pesmama. U svakom slučaju, nezavisno toga, one jesu bile zanimljive. E sad, šta je meni bilo interesantno, šta sam našla zajedničko? To su kontrasti takođe između banalnosti s jedne strane i prostora kao daljina. Onda, s druge strane, činilo mi se da lirski subjekt iščezava iz tih pesama. Pojavljuje se čisto prostor, ne on u prostoru, nego kao prostor bez njega. I to mi je bilo interesantno kako se to u pesmi uspelo. Onda taj motiv čutanje, kada se ode u grad, onda u pesmi Orijentacija vi kažete da nema smisla, recimo da sad bude to moja slobodno tumačenje, ako nemaš onaj čas u kome ćutiš obavezno samo, dakle, u tom gradu. Potom noć u gradu. Je bila ista ona noć, recimo, koju sam, baš dok sam čitala tu pesmu, čitala sam je u noći kod otvorenog prozora i bilo je vrlo prijatno vreme i osjećala sam tu takvu noć iz te pesme, samo je ona bila u mom gradu, ali kao da nije bio moj. Imala sam utisak kao da je bio neki drugi grad. To je upravo u pesmi Noć. Eto, to je recimo ono što je bilo interesantno. Jedino gde se pominju konkretna mesta inostrana, to je recimo Amerika, gde imamo pesmu Doručak u Americi. E sad, zašto sam otišla na ovo kratko, možda malo svedeno putovanje kroz gradove? To je zbog toga što sam našla neku vezu sa vašom knjigom. Vi ste sigurno pre 15 godina objavili Gradovi, sobe i portreti. To je knjiga ogleda posvećena delima Henrya Jamesa, Virginia Woolf, Margaret Atwood, Updike-a i još nekih. I dakle, neki doživljaji su mi bili vrlo srodni, kao na primjer ta telesnost koja je odsutna, a često u ovim delima ona je trebalo da označi celovitost bića, a ne samo jedan njegov aspekt. Pa i to telo koje god vas osustoje u rodu imalo neke veze s tim. Pa da li sad možete, sad sam svašta ispričala, ali to su bile sve moje asocijacije na ovu vašu, to je vaš ciklus. Pa ćemo posle malo i o gradovima u kojima ste vi stvarno bili, ne samo vaš ovaj lirski subjekt. Ja mogu sad da kažem nešto što bi onako bilo potpuno jeretički književno, taj lirski subjekt, to sam ja, to je jasna stvar. Mislim, književno teorijski bi zvučilo jeretički, ali mi svi znamo da književno to vrlo istine. To je. To mi je jako zanimljivo za pažanje i uvek čujem u razgovorima o mojoj poeziji sa sagovornicima koji su zaista pročitali knjigu, onako udubili, sve uvek čujem nešto što je, o čemu ja nisam razmišljala, zapravo istinito. Evo sad kad si govorila o tome da su to prostori i tako, to su moje fotografije iz tih gradova. Ja sam, evo sad sam to shvatila zapravo, ja sam njih tako videla. Vrlo retko se ja pojavljujem na nekim fotografijama jer neke od tih pesama tiču se tih situacija koje su nastale pre nego što je selfie bio izmišljen, a kad niste baš mogli svakome da date, da ga zamolite svoj fotoaparat da vas slika ili zbog toga što ne znate gde da nestane negde u vremi sa tim za nas da skupim fotoaparatima ili ste imali ono slučajeve da se neko slika 10 puta i traži da kažete da ste zadovoljni ili niste i da li hoćete ponovo i tako. Ja ne volim mnogo takve seanse i onda obično na tim fotografijama te moje uspomene su bez mene. To je samo moj unutrašnji doživljaj. Kad je u prostoru reč, to je ono što ja vidim i zanimljivo mi je da si primetila da u stvari to i u pesmi tako izgleda. To mi je stvarno zanimljivo. Sam eto znala da je ta fotografija, ali u stvari sam mi je potpuno jasna. Pa ja mislim da je verovatno to, ali da ne znam, to je moje viđenje, to je ono što sam ja vidjela. I zanimljivo je recimo da u tim gradovima koji, kažem, nisu imenovani, to može biti svaki grad, svaka pesma, ali osjeća se drugost, da je taj neko u drugom gradu. E sad, mene je podsjetilo baš u ovoj knjizi ogleda o kojoj sam govorila, vašoj, da je recimo kad ste govorili o delima Henrya Jamesa,
da to drugo, to nepoznato, što god shvatimo po tim drugim, da može biti neiskazano, prećutano, a opet sve prisutno. E pa, sad malo pozajemljujem i igram se sa tim vašim tumačenjima, koji su, naravno, potpuno odnose se na nešto drugo, ali to su vaši gradovi. Oni su neiskazani u potpunosti, negde prećutani, ali su tu, duh im je tu. I, da, negde nešto može da se nasluti. Ja mislim, onaj Schiller bi mogao da vam da znak sa Svetskom bankom za leđima, to biste mogli da pretpostavite koji je to grad, pa čak dobro, Michelangelova Marija, to mogu da budu razni gradovi, ali nije to, to su gradovi uopšte. A takođe sam se sada setila i nečega što sam volela da upražnjavam, naročito kao studentkinja, recimo leti, kad sam još uvek u Beogradu, onda sam volila da zamišljam da sam u nekom drugom gradu, da sam negde na putu i onda tako idem, odlazim u muzej, gledam fasade, što inače ne radite kad živite u svom gradu. Tako sam naučila da nekako od svog sopstvenog grada napravim taj neki grad u kom sam i stranac i u kom me interesuje sve ono što mi inače, čime se inače ne bavim u običajnim situacijama, kad mislite da stalno prolazite nekom ulicom, nikad ništa ne primećujete, onda jednom podignete glavu, vidite nešto sasvim drugo i onda i ljudi izgledaju drugačije, to sve dolaze od neke vrste opuštenosti. E pa, nisam odavno to probala da uradim u Beogradu, pošto sad imamo i to izlaženje koje je vrlo ograničeno i ne znam da li bi mi ta igra uspela. Ali gradovi međusobno i liče u mnogo čemu, tako, a naročito noću liče jedni na drugi po tim zvucima i po našim unutrašnjim osjećanjima. Presudnije je tu možda godišnje doba nego samo mesto gde se nalazi. Dobro, sad kažete da gradovi liče jedni na drugi, to se negde kroz pesme i osjeća, ali osjeća se takođe i nešto jedinstveno, jedan neponovljiv doživljaj i iskustvo koje taj subjekt ima. I sad, nešto mi je bilo veoma važno, pesma Povrata. Dakle, mi se svi vratimo iz tog puta, i to je to što ste osetili, zapisali, taj isečak doživljaja kada se svi vratimo od nekle. To je upravo to što ste napisali. Težina je, sad, dakle, ona se vraća i idu poslednji stihovi, težina je na meni, nešto je zauvek ostalo iza. E, to je, recimo, isto osjećaj koji jer rekla bih univerzalan za sve putnike, da kada se vrate, uvek nešto ostane iza. Ali e pa, ajde ima još jedna rečenica da se to... Ima, nisam namerno htela da je pročitala. A, dobro, Da bi to iza dobilo metafizičku dimenziju, stalo negde traže metafiziju. Pa dobro, eto, to je dobra to vežba, naročito kada zgovorite s nekim koja je opsednu banalnošću. Da, pa to je taj doživljaj, to je bilo posle jednog dužeg zadržavanja na jednom dalekom mestu. Ja se sećam te prašine u kojoj pišem, koja je popadala svuda i po, jer negde se u tom mom boravku promenilo i godišnje doba. Ja sam došla u leto, a vraćala sam se nešto što je bilo skoro pred sneg, takav osjećaj, neki strašan vetar, taj vetar koji udara snagom metafora, jel? I ta pomisao prijateljima, a da pri tome to nije bilo stvarno, to je bilo možda nekih meseci, ne duže od mesec dana, ali ti nagli obrt i onda na jednom potpuno drugo mesto, potpuno drugačija kultura, tu se osjećate sasvim drugačije nego kad ste recimo u Evropi i stvari su manje više prepoznatljive i negde ta prašina koju sam nedavno počela da primećujem svugde od vetra koji je duvao, ja sam znala da se po tom povratku, ili po povratku kući, onda vas čeka ono što je i svakodnevni život i sve ostalo, ali to što je ostalo, to što je zauvek ostalo iza, zapravo je zauvek negde i ispakovano u nama. I onda, eto tako, prosto se pojava nekoj pesmi. Ali, ja ipak insistiram da slušači saznaju i završni stih. Posle stiha, aha, da. Dobro, ako moram, a najbolje tek dolazi. Znači, nešto je žalo postalo iza, ali najbolje tek dolazi. Pa, nećemo da hvalimo, da onda da rastavimo. Napravit ću jednu digresiju, pošto smo zajedno, a opet ima veze sa ovom temom, barem sa temom ovog
prvog ciklusa Gradovi, u izdanju i Narodne biblioteke Srbije, Filološkog fakulteta, objavljena je knjiga Jelene Dimitrijević, drugi deo putopisa Sedam mora i tri okeana, koja se nedavno našla prvi put pred našim čitaocima, jedno izuzetno vredno izdanje koje upisuje njeno uzbudljivo putovanje kroz Indiju i preko Tihog okeana. Vi ste takođe bili putnica kroz Indiju, u Indiju, i neizbežno je da se možda neki od tih doživljaja utkao i poneki stih ovde, iako nema toponima u tom smislu, ali eto, od uvek sam, pisali ste i putopise o Indiji, ja sam čitala neke, jako su uzbudljivi i vrlo dobri, pa sad, da li možete eto da napravite, nikad vas nisam pitala, paralelu između vašeg doživljaja Indije i onoga koje je imala Jelena Dimitrijević, i da li je ono uticalo na vašu percepciju kada ste to putovali tamo? Da li ste imali tu vrstu koda i da li ste morali da ga razbijete da dođete do autentičnog iskustva? Pa, to je mnogo pitanja. Prvo, Indije u ovoj zbirci nema, zato što su pesme, prosto nema nijedne pesme koja je nastala da ima veze sa tim, mislim i vremenski, da taj put je bio 2017. ali za Indiju treba vremena da nekako doživite u sebi. Ne može to baš tako da izađe odmah, i verujem da će se sigurno pojaviti negde u buduće. Što se Jelene Dimitrijević tiče, pa to onaj glavni razlog zašto sam uopšte išla u Indiju. Išla sam da vidim kako to otprilike izgleda, jer Jelena je putovala sasvim drugačije. Ona je putovala u jedno potpuno drugo vreme, u drugim uslovima, drugačijim transportom, da kažem. Ja recimo nisam uspela ni da uđem u taj voz, a sigurna sam da taj voz ne bi izgledao onako kako izgledao u Jeleninom putopisu. Tako da bila sam ja svesna toga da će Indija koja mene čeka biti različita od one kroz koje ona prolazila, ali sam se isto tako stalno pitala šta bi ona rekla, recimo, kada bi videla to užasno zagađenje koje tamo potiče od onoga što je industrijsko zagađenje praktično, te jadne krave koje žvaću neke najlon kese, vazduh koji je onako očigledno loš, što jeli sada nama više nije ni egzotično, nego je nažalost naša stvarnost. Šta bi rekla kada bi videla, ne samo, ona je videla i duboko siromaštvo, videla je veliko bogatstvo i duboko siromaštvo, uspela je da vidi Rabindranata Tagoru na 5 minuta i da proboravi i sa njegovim saradnicima, stvari da je on ukaže gostoprijimstvo koje je trajalo 2 dana, i ona je prosto proputovala Indiju mnogo i duže i mnogo duže fizički, jer ona je išla od Bombaja do Kalkute, ja sam bila samo na tom severnom delu nekih, pa ne sećam se više koliko je bilo, 20-ak dana, možda toliko. Ali to, jedna stvar je tu sigurno jasna, ja mislim da svako u svom životu treba da ode u Indiju i da vidi kako to izgleda. To ostavilo je na mene jako, jako dubok utisak, ali taj utisak, ti putopisi koje si čitala, to je bilo nešto što sam ja među prijateljima delila i slala, da me ne bi pitali, da ne bih ponovo pripovedala iste priče svaki put. Onda sam i vodila neku vrstu dnevnika tamo, ali stvarno je ostalo to pitanje šta bi Jelena rekla sad kad bi se našla u Indiji, i sigurna sam da bi ona sve to opisala naravno mnogo bolje od mene. I zaista evo ovom prilikom bih htjela da kažem da je ta knjiga je pravo blago. Mi smo radili godinama na tome da se taj rukopis izvuče, iako je fragmentaran. To je prosto jedno čudo od doživljaja, od priče i od hrabrosti jedne žene koja kreće brodom na put u svojoj 65. godini 1926. godine. Tako da jeste ona meni tu bila inspiracija, kažem, Indija je inspirativna, ali nekako do sedmog neba još, tu se nije našla nas, u sedmom nebu. Doći ćemo do te pesme koja predstavlja vrhunac ove zbirke i nosi njen naslov.
ali sad, ako se dalje krenut ćemo kroz birku, doći ćemo do novog ciklusa, odnosno nove tematske celine, a to su kuće. I onda vidimo kako, dakle, imamo prolog, pa imamo gradove i to imamo, dakle, uvek nešto iza, taj prostor gradova je proširen, vi ste ga tako protumačili, ali čitalac ima pravo da prosto to iza tumači kako on želi. Onda idemo, onda se sve sužava, onda idemo na još uži segment, dakle, od gradova, to su kuće. I sad, unutar toga, postoji jedna pesma koja se zove Kuća. I ona mi je bila posebno draga zbog toga što se rastače kao materija ili kao metafora ili kao simbol, u zavisnosti kako je tumačimo, i ona dobija, postaje eterična, postaje sećanje, postaje emocija, postaje sasvim neki drugi prostor koji više nije materijalan. Pa, ako želite da je čujem, da prokomentarišem, da je pročitate. Ja pričam, dobro. Ne znam. Da. Kuća. Svaki put kad prolazim tom ulicom, zagledam se u kuću. Ni napadno raskošnu, ni beznadno trošnu. Na samom početku stoje dve baš takve. Na jednoj ograda od kovanog gvožđa kojom bi se moglo platiti novo zdanje na mesto Uđevica. Tvrdoglave u kojoj neko živi jer tako mora. Ali to vidim samo krajičkom oka. Mene doziva tamo dalje jedna druga, obična, na sprat, sa terasom delimično ozidanom terakota blokovima, položenim tako da tvore zid pun šupljina kao saće, a kuća blistavo bela. Danas, ovde, sada su 70. kada su blokovi ređeni, čini mi se, ako bih na toj terasi postojala minut ili dva, sve iznova bi bilo. I u sve bih verovala znajući da traje i da može biti skoro večno, blistavo, belo, prozračno, mada je obsigljeno. Ili bih možda videla i ono što nauči, pa bi balkon propadao u nekako beskrajno, neopisivo ništa i ja sa njim. Hvala. To pa čuli ste to rastakanje koje mi se posebno svidelo. Onda tu slede i pesme Komšija, one su nešto konkretnije, jel tako, i one prizivaju... I ovo je vrlo konkretno. Ja bih htela da kažem šta to stvari. Ja ne znam da li to prenosi pesma, ali ja idem ulicom i znam tu kuću, uočila sam je. I onda tu su na početku te dve, i to stvari prolaze kroz tu ulicu. I onda taj trenutak sa balkonom, vjerojatno je onaj moment kada ja prolazim baš pored te kuće, ajde mi je da postojim tu, izgleda kao tih 70. godina kad, jel, to je moje detinjstvo, to je ono vreme kad ste sigurni, kad ste bezbedni, i onda odlazeći shvatam da ne zadržavam se, ne stojim, ne gledam u nju onako, nego samo prolazim. Tako da to prolaženje i fizičko, a i stvarno vremensko, to je ono što sam htela da prenesem. Ili bolje rečeno, to je ono što se u pesmi prenelo. Dobro, hvala. Onda, nakon toga, slede aporije. Dakle, jedan novi ciklus i u tom smislu prva pesma tog ciklusa, Apollo 11, eto, nju bih voljela da pročitamo, kroz jedan peškir podsjeća na sve. Jedan peškir kao metafora za bivšu zemlju, za nekadašnju zemlju, za Jugoslaviju, za prostor u kome se živelo, za nekadašnja seća, za čitav jedan život. I na kraju jedan ironijski obrt. Pa ćemo, eto, da kažemo nešto i o tome, ali ajde prvo da čujemo tu prvu aporiju. Da. Apollo 11. Bila sam suviše mala da shvatim. Mali korak za čoveka, a veliki za čovečanstvo. Da li sam uopšte to i čula? Ali bio je taj peškir koji smo kupili naredne godine u rodnom mestu moje majke i rodnom mestu jugoslovenskih fratira. Tuto naberačite s Bogom, Lenka živi i u fabrici radi. Preko smrdljivog potoka i štavionice, pod vrelim južnim suncem do frotirke, prali smo ga i drali, prali i drali, Armstronga, Aldrina i Collinsa nasmejane, u gornjem levom uglu
Apollo 11 kaže plavo-beli peškir moj srednje veličine, baš kako i treba. Bilo je to neveliko kosmičko pomeranje, Apollo još mnogo može biti. Budimo realni, zahtevajmo čist pamuk. Da. I eto, to je ta priča o peškiru koji počinje kao, eto, od tim sentencama koje aludiraju na sletenje na mesec u prošlom veku, a onda se završavaju sa zvaničnom parolom pobunjenika francuskih studenata 68. Budimo realni, zahtevamo čist pamuk. I, dakle, imamo jednu, kako bih rekla, ironijski otklon od onoga što je nauka, dostignuće nauke, pa do onoga što je društvena aktivnost. I da li u tom smislu ova pesma, recimo, može biti angažovana i da li u tom smislu ste je vi pisali i da li može tako da se razumeva ili je naprosto samo jedan način na koji ste vi prekomponovali sopstveno sećanje? Pa, to je pre svega moje sećanje. Ja, to je godinu dana pošto je Apollo sleteo, ja sam bila u tom rodnom mestu moje majke u Delčevu, dakle ta fabrika Frotirka koja postoji dan danas. I pre dve godine kad sam ponovo bila u Makedoniji, ja sam dobila od svoje rođake jedan novi peškir na kojem takođe piše Frotirka. Ja, znači, to mi je bilo drago, znam da još uvek postoji. A to je moje sećanje, taj peškir je negde stalno bio tu ispred mene i ta trojica u gornjem levom uglu. I u početku nisam baš ni, od prilike sam znala šta je to nešto važno, ali tako ste imali neki osjećaj optimizma, Apollo će biti još, šta je ovo 11, pa svake godine neki, stalno ćemo negde sletati. A onda se desilo sve to što se između desilo i sada vam je problem da nađete čak i čist pamuk, jel? I sve ostalo što je bilo čisto i pamučno i prirodno polako nestaje i mi to moramo da zahtevamo. Tako da ona jeste angažovana na neki način. Dobro, onda setit ćemo se kad budemo krenuli u revolucionarne pohode tog pamuka. I dolazimo sada do centralne pesme zbirke, ili je tako tendenciozno postavljeno da to bude Sedmo nebo, pesma koja se zove isto kao i ova zbirka. I u njoj je reč, dakle, o temi ljubavi, koja je na neki način odnosno na koju se vrši ironijski otklon. Ali u ovim vašim pesmama, o čemu god da se piše, to je zanimljivo, dakle, nema sarkazma, nema cinizma, eventualno ironije ili nekog benevolentnog osmeha, da ne kažem podsmeha, jer on to po sebi nije, i u odnosu na teme koje se opisuju. I nikada, dakle, samo se daje nagoveštaj mogućeg odnose prema toj temi. Kao i u ovoj pesmi Sedmo nebo, ja na kraju, mislim, jednom intervjuu se rekli da je ona, da je to ironičan naslov i da tu stvar nema sedmog neba, ali čitalac to ne zna. On ne zna šta je na kraju bilo, da je tako ste vi u bravo. Ajde, da ću ovakve pesme. To sam saznavala kasnije. Pa ja... Pa, mislim, i mi smo svi saznali, ali može biti da nije istina. Da čujemo Sedmo nebo. Strana? 46. Dobro. Sedmo nebo. Ne mogu da vam kažem godinu, davno je to bilo. Sedam. Naravno da je sedam na kraju tog datuma. Ne biste verovali kako je ličio na Davida Bowie. Zar to nije dovoljno opravdanje za sve? Nimalo smota. Ruža i to bez trnja na dugovratoj stabljici za prvo veče. Pečurke na žaru. Dugo sam mislila da sam kriva što ih ne podnosim. Tek sada otvoreno kažem ne. Ali te davne ramanu avgustovske noći sve je bilo da, sve savršeno, stepenište rajsko. Taksista mi se podsmeva u rane jutarnje sate. Prizemlji čovek iz ovozemaljskih sfera. Šta zna on? E, to sam naučila narednih dana, meseci, godina, decenija. Da. Eto, to je zanimljivo, ne znam sad da li publika koja je čula pesmu to osetila ovako kad se čuje i online, ne znam da li, dakle, junakinja se vozi posle, jel, ljubavnog, provedene ljubavne noći, opijena u jednom taksiju, jeli, i u njoj sve
dakle, dolazi do tog vrhunca, sedmo nebo, i dostiže time, i onda je taksista pogleduje tim okom koji sugeriše da je to samo obmana i da takvog istinskog doživlja zapravo nema. Da će on biti srušen, i tu se ostavlja, dakle, mogućnost da mi verujemo da je tako. Da li ta tema ljubavi je ovde prisutna, ali i na drugim mestima? Da li u odnosu na tu temu ste polemisali i sa onim, kako bih rekla, i odgovarali na neki način kroz feminističke one spektre teorije i sve one spisateljice i pesnikinje koje ste voleli i kojima ste se bavili, da li je to na neki način i neka vrsta odgovora ili stihova posvećenih i njima i njihovom iskustvu, ili je reč samo o životu koji je tu ipak prednjačio kada je vas inspirisao da dotaknete ovu temu? Pitanje u stvari da li tu postoje neke obrade nekih tema koje su već... Ne obrade, nego zapravo da na takav način sagledavate temu ljubavi kao u ovoj pesmi ili u nekim drugima, da li je to podstaklo i čitavo vaše istraživačko, rodno, feminističko iskustvo ili pak samo životno? Sad to izbjegavam da tako kažem, da ne bih prosto zadiralo intimu, što nije red. Sad ovako, pa mogu da kažem o lirskom subjektu, mogu da kažem da nije sarkastično, to se već vidi, i da je lirski subjekt feministkinja. Pa, naravno da ima nekih iskustava i stvari i reči. To je ono kad žene kada pišu, gledaju u prošlost kroz svoje majke, ali majke i očevi. To su reči koje su... Mislim, ovo je u stvari jedan život u jeziku, i to je ono što je tu najvažnije. Dakle, sve ono što se čuje, to se nekako upija, preklapa. Neko je verovatno nešto već rekao što je ostalo, možda nesvesno, ali tu negde to radi. Sigurno da toga ima, ali nema svesno. Ništa nije posvećeno ni jednoj direktno pesnikinji, niti se bilo šta tiče nekog iskustva izvan onoga što je... Ali vi kažete da je taj lirski subjekt, i sad meni nekako nelogodno kad kažem lirski subjekt, da ste to vi, i da napravimo skandal sad književni, da kažemo da ste to vi, tu strašno zvo, da je feminiskinja. Ja nisam stekla takav utisak. Iako je ta prva pesma zatekla pesnikinju među šporetima i frižiderima, odnosno kao domaćicu, ali ja nisam... Da, nema ideologije otvorene, da nema otvorene ideologije. Nema to, niti me to interesovalo, to je nešto drugačije, da kažem. Mislim, ima misli društvene, ima u onom kontejneru, u toj pesmi postoji jasna slika koja govori o nečemu što je naša situacija, u ovome što se u Apollo 11 također. Ali nema ničega što je baš tako, ako se pažljivije pročita jedna od prvih pesama, onda se tu može vidjeti neka situacija koja zahteva nešto što bi bio feministički otpor, da kažem, ili ženski otpor. Hvala. Dakle, šta za vas, da sad tako skrenem pažnju na pesmu koja mi je isto privukla malo veću pažnju, zato što je usmerila pogled ka onome kako i sama posmatram ljude, samo ne umetničkim okom, kada izađem na ulicu. I kako jedna pažnja, jedna aplikacija na majici može da bude dobar motiv i dobra podloga za pesmu, i ne samo za pesmu, nego za čitav život. Dakle, samo jedan trenutak dobrog opažaja može da napravi suštinu. Eto, to je onaj kvalitet u ovoj prozi što u stvari naroče daje, i to je ta pesma ELP. Da, to je, ali da kažem... A slušali ste i... To je moja omiljena prog rock grupa i uopšte omiljena grupa, i to je, kad ja vidim, inače nije, nema mnogo... Emerson, Lake and Palmer. E, pa. Da, i to je nešto što sam ja slušala od svoje, ja mislim, 11. godine. I prosto s tim sam se rasla, i oni imaju jedan vrlo karakterističan logo, jel, imaju svoj ELP. Rijetko kada vi možete i da nađete nekoga ko je obožavalac njihov, ima fanova, ali nisam ih mnogo upoznala. I onda sam jednog dana tako na putu ka poslu videla
nekog gospodina u majici ELP, pa to je prosto kao da ste sreli, ne znam, nekog ko nosi neki onaj simbol u onom antičkom smislu, polo onog medaljona, jel, pa vi shvatate da, aha, to je brat, otprilike taj izgubljeni. Ovaj, to me tako kosnulo i malo je falilo da ja kažem, jao, sve ovo što sam u pesmi ispričala, ja sam stvarno 70-ih godina, to kod nas nije moglo, nije postojala takvo tržište da vi kupite majicu, bedž sa, ne znam, Harry Potterom sada, imate sve što god hoćete, i gumice za brisanje i ovo i ono. Ja sam sama napravila dve majice, čak i fotografa, sve to stoje u pesmi. Ove, ja zadržala sam se, naravno, pre nego što sam se obratila tom čovjeku, nisam ništa ni rekla, ali je to naravno pokrenulo svo to sećanje i tako je nastala pesma. Znači, to me je izbacilo u stvari u nešto što ne pripada onom svakodnevnom, sad ja idem od ovog mesta do onog mesta, idem na posao, jel, i tako, na jednom je taj dan postao nešto drugo, eto. Da, ali to i jeste dokaz da imate to pesničko oko, da imate pesničko oko i ta pesma je magijski tačno uvukla i čitaoca u prostor umetničkog. Koji vas, dakle, tako kako je taj subjekt video ELP majicu, tako sam i ja videla, otrgla sam se od banalija svakodnevice i kako vas je pesma vratila, rekla onda život me odbacuje centrifugalno u današnji dan običan, tako sam se ja vratila, izašla iz prostora pesma, krenula sam sledeću stranicu, to je bila 55. Da, pa skoro, eto, još malo. Da, tako da to je recimo još jedna od vrlina postupaka koju ova pesma govori, nešto drugačijih od ovog sedmog recimo neba. Sada idemo do jedne pesme koja je vrlo po meni najdirljivija i nekako najbolnija, premda se vi klonite viška sentimentalnosti, to u ovoj zbirici toga nema. Ona je pritom najdublje su emocije i najdelikatnije tamo gde se dotiču roditelja, oca i majke pre svega, a naročito što su oni nekako metonimijski tu označeni kroz odeću, kroz haljinu i kroz očeve cipele. I to je pesma Oglasi. Da. Oglasi. Prodajem očeve stare, al ko nove, bele kožne cipele. John kožni, pertle starovremske, one doktorske. Bile su mu prevelike i ostale neobuvane. Žao mi je da ih bacim, a neću da ih dam tek tako. Kvalitet je kvalitet, cena sitnica. U stvari, volela bih da vidim lice onoga ko bi ne znajući dopisao nedostajuće ocene u davno sklopljenom indeksu života, tako što bi ih sa slašću razgazio, oprašnjavio, nosio. Prodaje majčinu malu crnu koktel haljinu iz vremena kad je somot bio somot, a šik dovoljan opis. Nošenu, ali samo par puta, jer takve se haljine malo i nose. Pamti se utisak, a ne kroj ili broj. Skupa je, jer je ispunila sve zahteve iz tajnog pisma konca Bošalovi. Prodajem kuću u Šabatu ili Žuboru, zovite kako ko hoće. I tiho je i klokoće, kao što mu ime kaže. Na Brdašcetu ni da se oznojiš, a već si iznad svih. Mesto je divno, kuća je još bolja, ali ne mogu da živim u njoj. Nasrće na mene uskim prolazima, uglovima koje ne pamtim, puna sam modrica kad iz nje izađem. Da, to mi je bilo baš, te cipele, očeve cipele su, čini mi se, cipele svačijeg oca. I ta crna koktel haljena majčina, nakon svega, je svačija. Eto, to je bolelo čak i kad su tu. Poslednja, dakle, prelazimo sad na ciklus Ovde se ne odlazi lako, Odavde se ne odlazi lako. I tu ima pesama koje su posvećene srpskim pesnicima, dve čak, jedna je Vlasti Mladenoviću, a druga je, baš ste pomenuli, i pomenut ćemo je posebno, možda ćemo je čuti, koju ste posvetili Vladislavi Vojnović, Džaba ste krečili.
meni se činilo da je to jedna od najboljih pesama ovde u zbirci, ali svakako najjače u ovom ciklusu, ili zbog te nedostižne beline i čistote koju ste postigli tim ritmičkim ponavljanjem čišćenja. Pa sad, hajde da čujemo najpre zašto su Vlasta Mladenović i Vladislava Vojnović se našli ovde među posvećenima. Pa, prvo moram da kažem, sve te posvete su posvete ljudima koji su na neki način odredili samo tu pesmu, znači samo tu pesmu. Ali Vlasta Mladenović je meni posebno pomogao i u nastajanju ove zbirke, u stvari, da kažem, i u ovom mom, vi ste rekli nešto da sam se ja objavila, jer to je moj obzadi kao pesnikinje, jer on je čitao to što sam ja postavljala na Facebook i onda me je pozvao da učestvujem, pošto je bio dobitnik ove nagrade Rade Drajinac, pozvao me da učestvujem na tim, da budem gost njegov, jer imao pravo da pozove dvoje ili troje ili ne znam koliko gostiju. I to je bio moj prvi izlazak u stvari u svet tako u kom sam ja čitala pesme i taj gospodin koji nas je najavljivao u Blacu nije uspeo da pronađe na internetu ni jednu moju pesmu, naravno, i mislio da će naći zbirke, pa se onda posluži ovim gradovi sobe portreti, pošto to zvučalo dovoljno pesničke. Ali tu postoji jedna onako pričica u celoj toj situaciji. On je mene pozvao i rekao mi je da to se dešava u Prokuplju, to je jedno mesto na jugu Srbije, i onda je krenuo da mi objašnja šta je Prokuplje. Ja sam rekla, Vlasto, znaš šta, ne moraš ništa da mi objašnjavaš, moji baba i deda su živjeli u Blacu, ja sam tamo provodila svako leto od do neke svoje 15. 16. godine, čak i državljanstvo u stvari u Blacu, u njihovoj opštini. I ja sam tamo u stvari imala taj svoj pesnički početak, to mi je tako simbolično i tako drago. Ali ova pesma je posvećena Vlasti Mladenoviću zato što je nastala u Negotinu u stvari, kad sam ja bila na jednom izletu i onda sam tada prvi put prošla kroz Negotin i u toj divnoj prirodi, taj grad koji ima mnogo toga i od te divne prirode, ali od nečeg tajanstvenog i jako mnogo zatvorenih kuća na kojima su te čitulje uvijene u najlon, tako da mogu da stoje tu godinama, sklopljeni kapci, zatvorene, vidite da su ti ljudi negde verovatno u inostranstvu i da kuće zvrje prazne. I onda smo prošli pored tog gradskog groblja gde je ta scena koju ovde opisujem, neka stara razvaljena kuća iz koje je jedno mlado drvo nabujalo i srušilo pola krova. To je tako nekako ostavilo utisak na mene i stvarno i to šuštanje lišća i svega, jednog vrlo mističnog, jednog tajanstvenog kraja. I ja sam taj doživljaj tako prenela i zato sam posvetila Vlasti tu pesmu. Naravno da ima mnogo, mnogo još zaslužnih ljudi za ovo što, uopšte za ovo što je ova zbirka nastala. I ja moram da kažem, da iskoristim ovu priliku da mi je mnogo drago što je objavljeno u Povelji. To je za mene onako posebna čast i posebno mi je to drago. A ova pesma posvećena Vladislavi je nastala u stvari u jednom trenutku, u jednom posebnom trenutku. Ja sam se setila jednog razgovora sa Vladislavom i njenim mužem i moja prijateljica je tu bila, sreli smo se na Braču i oni su imali hrvatsku pretpostavljam premijeru svog filma Kozije uši, onda smo do večer tako razgovarali. Ona je pomenula na nekom ostrvcetu kako je videla te kuće koje su tako bele i ne znam, to se negde povezalo. Onda, kažem, u jednom trenutku kada sam čula neku vest o njoj, ja sam, to mi se na jednom tako eto pokazalo i ja sam htela da ju zahvalim na taj način što ću tu pesmu posvetiti njoj. Slično i sa onom pesmom 55. koji stvari počinje stihom. Taj stih sam ja izgovorila pred tom koleginicom, prijateljicom Rusankom Ljapovom. Videvši sebe u ogledalu, rekla sam, ko je ova žena u ogledalu? Ona je rekla, ovo zvuči kao početak pesme. I onda kad je pesma nastala, naravno da ću njoj da je posvetim. Tako da, na taj način posvećam. Znači bih svaku pesmu mogla da posvetim ako bismo išli po nekoj zasluzi u tome razinu. Ovo su lepe priče koje ste nam ispričali i sviđa mi se povod zbog kojih ste posvećivali
pesme. E sad, volela bih da čujem ovu Džabaste krećenje, zato što u njoj, s jedne strane, tako sam je bar ja doživela, tim ritmičkim ponavljanjem ili namerom da se kreći, da se mala, da se čisti, dok se ne izbeli sve do kraja, da se postigne nekakva čistota beline papira ili čistota sopstva ili projekcija čistote na toga koji to radi, a s druge strane onda kažete čao ste krećeni. I opet ironizujete, isto onako kako radite, odnosno kako je bilo u sedmom nebu na temu ljubavi. Pa da čujemo. Džaba ste krećeni. Uvek krećem od krećenja. I tamo gde treba, i tamo gde ne traže. I tamo gde se smeju, misleći da su iznad otisaka ruku, nogu, prljavštine naše nasušne, krećim, da miriše na čisto, da bude patetično belo, da zaposlim ruke, da se oznojim, da pomislim da sam nešto dobro uradila, smisleno, čak i kad sam samo ovako mala, samo malala, da kuća bela od krova do poda liči na hram, pod malim plavim parčetom neba koje svakom pripada, da se sa nje čista voda sliva, da zidovi služe umesto papira ili umesto platna, da oči zabole od beline, da nos štipa od rastopljenog vapnenca, da osetim kako kamen greje, čisti, radi, krećim jer se ne molim, a želim nešto čisto, ne da ostavim, nego da započnem. Pa piši samo, džaba ste krećili, piši, ja častim. Hvala. I, pa jeste, sa hvala. Da, još da ispade stvarno džaba ste krećili. Znate šta mi je još ovde bilo jako zanimljivo i sad pretpostavljam da nije prilično da vas to pitam, zato što to što ste napisali, to ste želeli da kažete, ne sada tumačite, ali moram pa što ispadne. Ima jedan stih ovde, krećim jer se ne molim. Da. I to mi je tako sve vreme kada sam pročitala pesmu odzvanjalo da je stih me stalno pratio. Ovde nema religijsko-metafizičkih smatranja, da tako kažem. Ona odsustvuju, jedino što išli ima veze sa tom vrstom konteksta jeste upravo evo ovo što je rečeno u ovom stihu. Pa, to znači to. Ja se ne molim, a ja krećim. Dobro, dobro. I pa dobro, sad ste se iskupili zato što ste pisali poeziju. Mislim da bi svaki ateista mogao, sad bi ovo bio paradoks, ali mislim da bi mu se oprostilo kad bi napisao dobru zbirku pesama. A mislim da je to mogu i on. Ovi vernici mislim da ne mogu. Dobro. I pesma koja zatvara u stvari, koja, odnosno ne zatvara ciklus, to je prelaz. I zbilja je prelaz jednako kao i drugi ciklus je vrlo osmišljen. I jedna pesma govori i o doslovnom, ali i metaforičnom prelazu. On je jednako bio dirljiv i poseban, to je poslednja pesma. Nisam bila sigurna, pa sad sam proverila i to je pesma Prelaz. I ja bih voljela da je čujemo, ona je negde, podsjetila me na ta vaša pesma, nema naravno nikakvih srodnosti između vas i Vladana Matijevića, proznog pisca, koji je, čini mi se, u susretu pod neobičnim okolnostima, isti je postupak. On je, dakle, uveo junakinju koja se obračunava sa sobstvenim demonima, dakle, nešto što nema veze sa ovom vašom pesmom, ali na taj način da vi ne znate da li je to njeno umišljenje ili je to stvarno postoje demonska ili anđelska bića. E, isto tako, ova pesma može da se tako tumači kao susret pod neobičnim okolnostima, susret sa utvarom ili zaista susret negde na granici. A, ili slučajni susret na prelazu. Da, na prelazu. I jako je dobro zatvoriti zbirku s nečim graničnim između svetova. Iako je to možda prikazan, ali to i jeste stvarnost, stvarnost doživljaja. Jeste, ja mislim da smo svi mi imali taj doživljaj da negde hodajući ulicom u guži vidimo osobu za koju znamo da nije više među nama
i sigurni smo da smo je videli, ali onda kad priđemo vidimo da ona više nije, pogotovo kad je to neko ko vam je bio blizak i s kim ste imali jedan, da kažemo, odnos poseban. Prelaz. Na pešačkom prelazu moj otac, sad već 3 meseca mrtav, nadire ka meni. Oslanja se levom na nekog nepoznatog muškarca, stečelje sina i snova, a desnom na štap. Tapa, tapa, tap. Nadire. Taj kačket, ta košulja karo, naočare te su. Poguren od godina, lebdeće lagane te krhke krte kosti. Nadire, nadire. Tapa, tapa, tap. Pa ipak, na sredini zebre vidim da eto nije. Eto, došli smo do kraja zbirke, do kraja sedmog neba i naše razgovora. Ja bih htela da pročitam, ako mogu, jednu pesmu koja mene u stvari možda najviše pokreće iz ove zbirke, ako ima vremena. Biće mi zadovoljstvo da čujemo i naravno da nam kažete zbog čega uvedite nas prvo u nju i zbog čega imate poseban odnos. Pa, na neki način to sam već ispričala, to je, ova pesma se zove Blace 1970 i neke. Dakle, pošto sam saznala da ću ja taj svoj pesnički debi imati u mestu u kom sam odrastala, jel? Onda sam se setila jedne situacije i ova pesma se rodila tako i bila pročitana prvi put tamo, u Blacu, u njihovoj biblioteci. Blace 1970 i neke. Celo to leto moj otac je kopao grob za svog oca, živog i zdravog, tada još mnogo leta. Pošto je glavom klimnuo i rekao može, nad sivim granitom sa njegovom i babinom slikom. Ponekad bih odlazila da ga obiđem dok kopa. Ničeg drugog uzbudljivog za mene nije bilo tu. Danima sam kragala nizačin ispod kreveta, nalazeći ostatke prošlosti, ne moje nego nasledne. Kaubojske ljubavne romane u kojima on puca, a ona se pojavljuje savršeno bela, savršeno obla i savršeno vitka. Dok sa tavana skidam glinenu lutku od 0,5 kilograma blata, ispečenog i glaziranog, zemlja tamo, zemlja onamo, ta je unapred bacana zemlja imala najviše smisla. Završila se jednim sivim, uspravnim tekstom sa 2 poznata lika i kada je deda rekao može, a moj otac odložio lopatu, mir je potrajao na neko vreme. To su 2 stepenice sputa i 200 metara pravo od naše kuće, koja odavno nije naša, a možda je više ni nema, ali grob stoji tamo gde i onog leta, pa tako, hodajući unazad, čak i kuću možeš da nađeš. Hvala. Čitali smo i razgovarali o sedmom nebu. Hvala vam što ste bili gošća književnih razgovora. Želim vam uspeha da u daljem pisanju poezije, u profesorskim aktivnostima nema potrebe, tu ste već ostvareni. Da, i imate i mnogo projekata, publikacija, monografija, nismo stigli o tome da govorimo, ali neka poezija bude u prvom planu. Ja sam i ovako bila vaša studentkinja i sad mi je baš drago da ja sad vas malo nešto mogu da propitam. Eto. Da, baš mi je bilo posebno zadovoljstvo. Meni je bilo isto posebno zadovoljstvo. Drago mi je, drago mi je i ja ću da ukradem one stihove iza 10:30, mislim vaše pesme, ne onog stvarnog, i da kažem, eto da podsjetim publiku, budimo realni, zahtevajmo čist pamuk, a to umesto pamuka možemo da stavimo šta god. Ali imamo pravo da zahtevamo. Dobrodošli na program iz kulture Narodne biblioteke Srbije. Hvala još jednom. Hvala. Evo, Slavko Poledi. Evo, morate mikrofon. Da. Morate mikrofon, zato što morate... Pomalo šaljivo, ne bih ga zadržao. Draga profesorka, moja koleginica, mi smo zajedno studirali, imali smo jednog divnog profesora, Svetu Petrovića, koji nam je predavao nauku književnosti i versifikaciju i metriku. Pa se, verovatno, i sama sećaš možno na ti, jel tako? Kako smo mesecima vežbali dijarezu i druge metričke oblike na stihu kad se sa srcem kuha, kuha se, Podravka, juha. Moje pitanje je zapravo
tebi, pošto smo kolega sa studija, sada kada si ti, ne sada, nego već odavno, profesor nauke književnosti i to ugledan profesor, kako sad se transponuješ u pesnika? Da li si imala frku od versifikacije i metrike? Ili odnos, bilo kakav, ili prosto se radi o podvojnoj ličnosti? Šala, naravno. Ja sam baš to htjela da kažem, dr. Jekyll i Mr. Hyde, to je, da, jednostavno pišeš i pustiš, slušaš jezik. To je to. To je, ja sam rekla, to je život u jeziku, tu se sluša jezik i on diktira. I onda kada osetim tu ravnotežu, aha, tačno ono što sam htela da kažem i onako kako sam htela da kažem, to je to. I to sad, ovo tumačenje, versifikaciju, brojenje i sve ostalo, to prepuštam nekom drugom, u ovom slučaju. Hvala. Živela metrika.